Program koji je povodom Dana Evrope organizovao EU Infokutak privukao je pre svega roditelje sa malom decom, te su oni mogli da uživaju u dečijim predstavama i pesmama. Danas smo započeli obeležavanje ovde na amfiteatru na Keju. Program je namenjen uglavnom deci. Imaće mogućnost da vide nastup hora Čarolija, nastup pobednika prošlogodišnje manifestacije Srbije u ritmu Evrope i jednu interesantnu predstavu namenjenu maloj deci, to je Pipi Duga Čarapa koja putuje kroz gradove Evrope. Istovremeno i u obližnjem oficirskom domu otvorena izložba dečijih radova nastalih na kreativnim radionicama u EU Infokutku na temu kulturnog nasljeđa Srbije i Evrope. Izložbu su otvorili mladi autori ovih dela.